That's why I'm easy. La, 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 la. I'm easy like Sunday morning. Neovlašćeni serviser. Večeras show pravimo. Večeras pričamo o, žargonski rečeno, diznama. Germanizam, nemačka reč. Injektori, brizgaljke. Boki, vidi ove lepote. Pa gdje ste lepote moje, pa šta rade vicane moje lepe? Ajmo vidimo, ko je ovo dizna, šta je ovo, čaj pogodi, šta je ovo, Op! Benzin. Benzin, krećemo od benzinskog injektora. 80. godina prošloga veka su se ljudi setili da ne moraju više da se bakćuju i šteliju karburatore i oslanjaju se na raznorazne vakume i levo-desno i da mogu da ubace jednu komponentu koja u sebi ima solenoid koji će da otvara uvek isto i ravnomerno gorivo i da ubrizgava hladan motor, vruć motor, nema ovoga, nema onoga, izbace sve i ubace ovu malu komponentu. Nekada je bila jako skupa, sad je možeš uzeti za 1000 dinara na otpadu, a možda i za 500, možda je uzmeš i za 250 dinara, možda je uzmeš i za džabe ako dođeš na kraju radnog dana, to je trik za auto otpad. Možda to nisam trebao kažem. Uglavnom, ako hoćete da idete na auto otpad, idite na kraju radnog dana, jer onda kad se već ljudi nakupe love, kažu, ma uzmi bre to, ma uzmi i sedišta, eto ti sve za 50 eura. Ali, indirim, turska reč za popust. Solenoid. Znači, s jedne strane dolazi gorivo koje je non stop u railu u jednom kanalu, s ove strane dobija neki napon koji otvara, pušta struju, stvara elektromagnetno polje, otvara, da, žargonski kažem, ventil, propušta gorivo i kroz ove rupice, vidi Boki rupice. Kroz ove rupice ubrizgava gorivo u cilindar, u komoru za sagorevanje. Možemo ih razlikovati po tome gde se nalaze, da li su u usisnoj grani, da li idu direktno u glavu, MPI, da li je multi-point, single point, razni modeli. Ja sam od večeras došao samo da vam ispričam o osnovnim stvarima, o njima i o razlikama. Benzinska dizna, najčešći kvar oko nje, realno zaprljaju se s ove strane, to je najčešći kvar, opereš ih ultrazvučnoj kadi, ferceraju, rade perfektno. Da li aditivi mogu pomoći? Da, ako nisu previše zaprljane. Sa elektronske strane, manje više ja se nisam susretao sa nekim problemima osim toga da budu zaprljane. Idemo dalje. Da se vratimo, da, imaš pumpu niskog pritiska koja se nalazi u rezervoaru u većini slučajeva, pumpa niskog pritiska dovodi gorivo kroz rail, imaš i regulator pritiska i filter goriva i to je sve uglavnom na tom sistemu, vrlo prost i jednostavan sistem. Takođe, postoji razlike između toga da li ima 4 tačke, 2 tačke, 8 tačaka, da li puca ovako, da li puca ovako, da li stoji ovako, da li stoji ovako, sve zavisi od modela do modela automobila i od načina ubrizgavanja. Idemo sad na ono što je zapravo ljudima najinteresantnije. Imamo ovde dve dizne, žargonski rečeno. Imamo 1.9 TDI pumpa diznu i imamo 1.9 JTD GTD Fiatovu Como Rail diznu. Pa da počnemo, dami i gospodo. Hvala puno mom drugu Dejanu Zeliću koji mi je otkrio tajnu. Dejan Zelić, najjači majstor za Volkswagenova vozila, nalazi se na Ledinama. Free commercial. Još 1915. ili 1918. godine osmislili su prve koncepte pumpa dizni, imali su ih na dizel lokomotivama. Tako da nije ovo sad tolika neka novina da predstavljaju kao high-tech. Nije uopšte, još na početku 20. veka su se setili da može bregasta da udara ovde i da stvara velikim udarcem pritisak koji će oslobađati mehanički gorivo. Ove moderne imaju elektroniku, imaju mnogo sitnih komponenti unutra, takođe imaju solenoid. Kada bi je poprečno presekli, bilo bi interesantno kada bi mogli onaj water jet da ga se sečemo na pola, znaš, pa da vidiš poprečni presek. Sitni kanali, solenoid, otvaranje, mehanički se šteluju, ubacuju se direktno u glavu, svaka ide za sebe, po cilindru ide jedna pumpa dizna. Imamo ovde neke O-ring gumice koje zaptivaju, imamo takođe podloške koje se nalaze i na ovim diznama, ovde su dve, ne znam iz kog razloga, ovde fali jedna. Najčešće kada frflja kompresija sa strane, frflja zato što se ovo sve tu izgori podloška, brate, pa onda izvadiš, očistiš
i staviš nove podloške, bapneš diznu i radi. Mnogo komplikovan sistem, a do duše u mom iskustvu pouzdan. Mnogo jednostavan sistem, pa takođe pouzdan. Kažu ljudi, a i ja se slažem, manja potrošnja, veća potrošnja. Manja emisija CO2 gasa, malo veća emisija CO2 gasa. Jednostavan sistem, pouzdan sistem. Takođe jednostavan sistem, pouzdan sistem. Nemojte mešati ovo sa onim kada kupite automobil koji je prešao $500.000 i kada riknu dizne. A ne znate da je vraćanje kilometraža, da je ovo, da je ono. Sve ove dizne koje smo doneli ovde se remontuju. I to nije problem. Sve ono što je čovek napravio, čovek može i da remontuje. Princip rada i ostale stvari se razlikuju, ali sve ove tri komponente služe za ubrizgavanje. Svaka na svoj način, zavisnosti od motora do motora. Ovde imamo Comorail sistem. Sistem sa pumpom visokog pritiska, u većini slučajeva nalazi se na zupčastom kaišu. Pumpa visokog pritiska dovodi do ovde, preko Comoraila jedne cevi, istovremeno isti visoki pritisak na dizne. Pritisak ide do 1650 ili do 1800 bara na Comorail sistemu. Imamo isto solenoid, imamo isto, znači, na vrhu brizgaljku i imamo elektrokomponentu ovde i rupu za prelive. Plastične one prelive koju ranije kad su pucali nisam znao gde da ih nađem. A sad možda ih nađeš, Kinezi uzeli pa prave. Kako znamo da su u problemu? Najčešće kako znaš da su ti dizne u problemu? Neće auto da upali, vergla. Ne može da sastavi nikako. Ne može da sastavi, boki moj. Ne se razlikuje potrošnju kad su loše dizne? Apsolutno da da. Krenu da prilivaju i krenu da brljave i onda trza, cima i pravi problem. Ali da se zadržimo sad na Comorail sistemu. Najčešće, na primjer, u 1.5 DCI i u Delphi diznama i u sistemima sad imamo Delphi, imamo Bosch, imamo Siemens, ali ajde da kažemo 1.5 DCI. 1.5 DCI pumpa visokog pritiska krene da ispušta neke opiljke od svog habanja, od svog rada, ti opiljci uđu u dizne, naprave karambol, dođu do ovde, haos. Onda moraš da remontuješ i pumpu i dizne istovremeno. Ovaj sistem, rikne jedna, promeniš jednu, ubrciš drugu, kraj. I do duše ovde, na ovom sistemu, ja nisam viđao, kao ni moj prijatelj Dejan, već je problema od toga da se izliže bregasta. Znači, bregasta ima dodatni breg koji udara ovde preko klackalice, tapa i stvara veliki pritisak. Prednosti i mane, mnogo više njutna izbacuju ove dizne od ovih, kada bih ih uporedio. Naravno, i ovaj sistem pre dolaska do ubrizgavanja ima pumpu niskog pritiska u većini slučajeva u rezervoaru. Ono što je interesantno jeste kako ona brizga. Pa, znači, dolazi gorivo odavde, ide gore i haos pravi. Znači, morate da imate na umu da brizgaljke treba uvek da budu čiste. Jer ako brizgaljke nisu čiste, onda nije dobra detonacija, boke moj. Znači, šta su najčešći problemi? Zaprljaju se brizgaljke. Zašto? Nije na vreme menjano ulje, loše gorivo, kilometraža, pohabanost materijala, ali sve se to, dobri moj, remontuje. Znači, interesantno je, boki, kad ih stavimo ovako da stoje, a ne ovako kao što bi stajalo u cilindru. Ovako je nekako slikovitije za svakog muškarca da shvati kako radi brizgaljka dizna. Ide gore, i tu, znaš, i onda, brate, kad prsne, to je haos. Po istom principu funkcioniše i ova. Znači, fora je u tome da ovi vrhovi, vidiš kako je prljav skroz, da ti vrhovi i te rupice koje on ima tu pospeše da pod velikim pritiskom rasprše gorivo u magli, znači da ga atomiziraju, da ga što bolje ga rasprši, boki, to bolja detonacija, to je lakše motoru da izvrši detonaciju, pogotovo u dizelu koji se pali kako? Kompresijom. Dok benzinac ima svećicu. Idemo dalje. Kada sam bio mala biba, prvi put sam čuo za termin dizna kada, čini mi se, Ćaleto i drugari su pričali kako im se otvorila dizna u kafani. Meni nikako nije bilo jasno šta to znači, tek posle sam ja shvatio kad se meni otvorila dizna u kafani da je to mnogo dobro. Bitno je da se dizna non stop otvara. Kad se dizna zatvori, druže moj, to je kraj. Kako u kolima, tako i u životu, imaj to u vidu,
friendly advice. Da, rekli smo da ovo ide od 1650 do 1800 bara. Ovo ide preko 2000 bara pritiska. Preko 2000-2200 bara i iskren da vam budem, zadovoljan sam podjednako i ovim sistemom. Ne bi mogao da kažem šta je bolje. Podjednako sam zadovoljan. Iako ljudi govore da 2.0 motori TDI, pogotovo oznake BKD, nisu dobri. Ja imam dosta mušterija koje voze 2.0 motore TDI, kojima nikad nisam čačkao pumpa Disney. Takođe, imam dosta alfista i italijana kojima sam retko vadio ove Disney, što naravno je subjektivno mišljenje i subjektivni osjećaj, kao ni za ovo. Najčešći kvar jeste njihova zaprljanost. Krenu da prelivaju, ne raspršuju gorivo u maglu ili u krajnjem slučaju jako retkom dolazi do nekih kvarenja solenoida, električne komponente unutra se pohabaju, ne vraćaju, ne otvaraju, elektromagnetno polje nema snage da povuče klipić, da povuče osojnicu, da otvori ventil, itd. Koliko košta remont? U zavisnosti od servisera do servisera. Da li remontovati jednu Disney ili sve četiri? Preporučujem sve četiri, nema baš nekog opravdanja za to. Moje lično je da ja, na primjer, kada menjam šolje amortizera, menjam ako je crkla jedna šolja amortizera ili jedan amortizer, menjam oba istovremeno zbog ravnomernog kočenja, zbog nagiba, zbog svega. Takođe, ako promeniš sve četiri Disney istovremeno, najbolje, zato što ćeš biti siguran da imaš ubrizgavanje identično na sva četiri cilindra. Interesantno, pumpa Disney se šteluje mehanički od 180 do 270 stepeni. Nakon toga elektronika preuzima stvar i pomoću senzora, kao što su senzor temperature goriva, senzor pritiska, regulator pritiska goriva i NOx senzor, senzor detonacija, reguliše kakva će smeša biti i kolika će biti korekcija ubrizgavanja. Korekciju ubrizgavanja takođe imamo svuda, jer nam kompjuteri danas to omogućavaju da kompjuter kaže kad je motor hladan, kakva da bude količina goriva, kad je motor vruć, kakva količina goriva, što je ranije sa karburatorom i sa drugim sistemima bilo malo teže. Brzinski ovo, znaš, aditivi za dizele, kao i za benzince, aditivi za pranje Disney, one koje sipate u rezervoar, po meni mogu da pomognu dosta. Naravno, neće pomoći kada to ode u neki podmakli stadijum. Ja sam koristio Vinsove aditive na benzincima i na dizelima, pokazalo se nešto bolje, ali ne može da utiče aditiv toliko koliko mehanički kad ti skineš Disneyu, promeniš komponente unutar nje, promeniš joj vrhove, ne može nikad aditiv to da nadmaši, naravno. Zato preporučujem da, eto, jednom godišnje, koliko puta ti sipaš aditive u benzinci? Sam 2 put godišnje. Pa, jednom godišnje bi ja sipao aditive i na pun rezervoar, malo da ga pročisti, jer tu ima još dosta stvari koje su, na primer, loše gorivo, koje su, na primer, talog u rezervoaru, zaprljanosti samoga motora u sagorevanju, takođe zamena ulja i filter ulja na vreme utiče takođe, pogotovo na pumpa Disney sistem, utiče da ako voziš na pumpa Disney, menjaj ulje redovno, druže moj, zato što je bregasta odmah tu, zato što non stop pritiska i haba se. Ako nije na vreme zamenjeno ulje, ima loše podmazivanje i ne radi kako treba i dolazi do problema. S druge strane, ove Disney su nekad koštale papreno skupo, sad možda ih kupiš za male pare, neki se kodiraju, neki se ne kodiraju. Dosta jednostavniji sistem u odnosu na pumpa Disney i nadam se da, osim toga što sam rekao, da za neke dalje informacije kontaktirate lekara ili farmaceuta u vezi Disney. Šalim se, naravno, nisam profesor, pričavam ono što znam i što mogu da podelim sa vama. Nadam se da ste uživali u ovom klipu. Vidimo se u sledećem, a do tad like, subscribe i share. Ljubim vas, brat, vidimo se.